Čekaj, kada bih hipotetički saznao da se Maja pomirila sa Janjušem, šta bi im poručio? Što? Pa on je volio. Što? Neka je. Odi tamo kugla i tamo šta bi im poručio, care? E, kejne se na stavove. Ja bi samo pozdravio Matijašnik. Ovako, što se tiče... Što se tiče... A to je bilo za reality. A jebemo, mamu, ajde, ajde, pa pitanje za cara, ljudi. Ovaj, što se tiče te teme, stvarno nije moja stvar. Ja sam govorio i ovdje da, s Majine strane, i sad sam upravo rekao prije ovog pitanja, da si meni kopala oči, a u podsvijest imala nešto drugo. Pa sam ja onda u svojoj glavi stvorio, jebote, pa ovo je 100 puta bolja bila nego ti. Prema tebi, pa, stalno sam bio u toj igri, igri mozga, igri glave, i ludnici, živo je da mi neko kopa oči di gledam, a iskara se sa nekim napolju i nekoga drugog voli. Koje kakve stvari sam doživio? Poželio bi im sreću. I to je za mene negdje bilo očekivano. Ja sam govorio i za Janjuša ovdje. Nije on... Prvo, on se nikad nije striktno izvješao. Sećaš se. Da. I čak je pokazivo, i dok je bila u odnosu sa mnom, što smo vidjeli i po klipovima i po nekim stvarima, pokazivo je da nije ravnodušan, da itekako ga neke stvari bole i itekako mu smetaju. Maja, kao što smo i vidjeli isto na klipovima, isto je ko je šta pokazala. Maja je ušla ovdje besna zbog onog što se desilo. Tako, znaš tako šta da je mislim? Tu, da. I ona je u stvari imala besa, nije bila sigurno emocije. Tako da je tu, tu, tu. Dobro, Maja je stvarno osoba. Ja se na Maju i Janjušu. Ja znam. Ja znam. Što obavezno? Joj, Mićo, molim. Noge su vraćali po 5 minuta. Nemamo snage za odgovore, druže, kamo li za vas? Jebote Šilovo. I ti Šilovo. Ja volim svakako. Šta je Šilovo? Sad bitno pa spomenuo. Spomenuo sam čorbu sad isto, rekao sam, ponavljaš bez veze. To vreme kad doće. Ko papiga sam poslao. Šta bi im poručio? Poželio bi im sreću. Stvarno, Janjuš je neko za koga mi je stvarno bilo žao da je na onakav način izašao. Kasnije mi je bilo i za Maju žao. Eto, šta je sudbina? Ljudi se na kraju spoje, šta se god izdešava mora biti onako kako je zapisano. Razumiješ? Eto, tako je, eto, kao što su i Miljana i Zola. Tako da, žao mi je da sam... Žao mi je da sam Maja i Janjuš. Žao mi je da sam ja bio doveden u neke Milane situacije, a vidiš kako je na kraju, kako su stvari ispale. Tako da sam i u tim situacijama sa Majom bio u pravu da neke stvari nisam trebao da doživljavam i da očekujem od nje. Ne mogu dalje da pričam, stvarno je žamor. Hvala vam. Hvala vam za drugari, sutra ćemo nastaviti. Ali možda mi daš te pitanje?